Sada smo ovde između ostalog i zato što imamo solarnu energanu, znači ovde snage 150 kW. Očekujemo da, pošto ove pumpe troše dosta električne energije, da imamo uštedu od najmanje 30%, što će nam omogućiti naravno da taj novac uložimo u neke druge investicije, u neke druge poslove. Vrednost ovog posla je negde, odnosno reći ću tačnu cifru, tenderu 16.770.000 €. Koliko sutra ćemo krenuti sa izradom projekta za Kavak. Znači, tamo imamo ove pumpe koje troše dosta električne energije, uradit ćemo projektnu dokumentaciju i probat ćemo da obezbedimo sredstva kako bi tamo napravili jednu solarnu elektranu. Najverovatnije će biti iste snage kao i ovo ovde, znači oko 150 kW. Ovde su poslovi pri kraju, bukvalno mislim da treba svega još nekoliko dana da se svi poslovi završe. Posle toga pretpostavljam da će nam trebati bar mjesec dana za sređivanje papirologije. Znači, neka procena možda za jedno mjesec dana bi trebalo da se završi.